Jao, kako mrzim školu. Ovi časovi su užasno dosadni. Možda će mi slatkiši ulepšati dan. Imam puno hrane u rancu. Dakle, otvaram ranac. Wow, koliko hrane. Počet ću od Doritosa. Gde? Evo ga. Otvaram. Ups, previše glasno. Šta se to čulo? Moram napraviti pametnu facu. Onda neće pomisliti na mene. Dobro, učinilo mi se. Rešite ovaj primer. Hajde. Dajte da razmislim. Dok ne gledam, mogu jesti. Kakav miris. Probat ću. Kako glasno hrskam. Sad mi se nije učinilo. Čula sam hrskanje. Kenny, je li to jedeš na času? Zar ne znaš pravila škole? Hrana i pića su zabranjena u školi. Daj mi sve što imaš. Ne, nemojte. Treba bežati. Nećeš pobeći od mene. Stani, bezobrazniku. Ne, samo ne to. Jao, ne dirajte me. Kenny, treba mi samo tvoj ranac. U školi je zabranjena hrana. Jel ti jasno? Pitam se šta radi tamo. Jede slatkiši? Ozbiljno? Ali to je hrana iz mog ranca. To nije fair. Vratit ću sve sebi. Šta da smislim? Ideja. Treba mi pomoć. Treba će mi farba i četkica. Moram obojiti sebe u plavo. Da, tako je. Izgledam prelepo. A sada idem na čas. Tu nema nikog osim učiteljice. Moram se spojiti sa zidom. Zatvaram vrata. Šta? Ko je ušao? Nema nikoga. Čudno. Zar mi se učinilo? Proverit ću. Dobro, nema nikog. Nastavit ću da jedem slatkiši. Odlično, nije me primetila. Luzerša. Ako se budem kretao prema zidu, neće me primetiti. Iste smo boje. Tako je. Što? Hoću da zaboravim to. Odvratno. Trebaju mi slatkiši. Vratit ću sve u svoj ranac. Tako je. I ovo isto. A sada idemo odavde. Ne gleda. Super. Hoću da jedem. Hej, gde su mi slatkiši? Bili su ovde. Ko ih je ukrao? Ostalo još malo do izlaza. Moram proći iza biljke. Ne! Gotov sam. Treba hitno sakriti ranac. Ko je ovde? Izađite. Ako saznam, vodit ću vas kod direktora. Neko je zakačio biljku. Nije mogla sama da padne. Ko je tu? Jao, kako strašno. Ne sme me naći. Izlazite, odmah. Inače ću vas sama naći i bit će gore. Šta to tako užasno miriše? Šta? Zašto imam plavu baru ispod nogu? Kenny, da si ti ušao u učionicu i ukrao slatkiše koje sam ti oduzela, jeli? Kod direktora. Moram se presvući u najlepšeg učitelja škole. U gospodina Fitchera. Da, sad sam njegova kopija. Dakle, pokucat ću na vrata. Zaboravio sam na cveće. Da, tako bolje. Sad sam spreman. Ko to kuca? Sad ću vas odvesti kod direktora. Da vidimo. Gospodine Fitcher, šta radite ovde? To mi je omiljeno cveće. Hvala. Miris je divan. Prođite. Ja sam rekao da ću uspeti. Ne mogu da verujem. Tu je, pored mene, gospodine Fitcher. Znam da ste zaljubljeni u mene. Što da trošimo džaba vreme? Hajde da budemo zajedno. O ne, sačekajte molim vas. Upravo ste, sviđate mi se, ali postoji jedan problem. Znala sam da niste kao ostali muškarci. Hajde da uključimo muziku. Je li sad bolje? Ne, i dalje nije. Nećemo da žurimo, imamo ceo život ispred. Twix. Ne, ali što da čekamo? Hoćete možda Twix? Čokolade? Kako slatko.
Naravno da hoću. A sada hajde da plešemo zajedno. Ne brinite, sve ću uraditi sama. Pomoć! Može li malo sporije? Povratit ću. Ali to je tango i jako romantičan ples. Specijalno za nas dvoje. Šta? Ali vi niste gospodin Fischer. On ima pravi brkovi. Ko ste vi? Recite mi odmah. Izvinjavam se. Šta? Pa to je Kenny. Roditelje u školu. Odmah. Okej, imam još jedan plan. Pretvorit ću se u ninđu. Da, proći ću kao senka i neće me primetiti. Treba mi konopac. Kija! Ups, Kija! Ulazim u učionicu. Ne vidim nikoga. Joj! Da, sve u redu. Dobro. Evo je učiteljice. Jede slatkiši. Moj slatkiši. Kako ukusno. Ali to nije fair, moji su. Treba mi lenjir. Da, super. A sada uzimam konopac i bacam na njega. Tako je. Idem na plafon. Tu me sigurno neće vidjeti. Ukrasti slatkiše će biti lakše nego li zalica od deteta. Ali moram skrenuti pažnju učiteljici. Šta je to? Ko je to? Nešto je palo na pod. Je li to kreda? Čudno, ali kako? Saznaću ko je to. Da, blizu sam. Treba samo dohvatiti. Hajde još malo. O ne, konopac puca. Samo ne sad, molim te. Jao. Gotovo, to je kraj. Čula sam nešto, ko ste vi? Jeste htjeli da ukradete slatkiši? Sad ću vas naučiti pameti. Nemojte misliti da ne znam da se branim. Okej, znam i ja, imam trouglovi. To je lako, nećeš me pobediti. Dobro, uzet ću tvoju kazaljku. Treba mi samo konopac i lenjir. Tako je. Da, uspelo je. Sad je kazaljka kod mene. I šta ćeš reći? Ne. Eto ti! Više ne znam kako da dobijem slatkiši. Nemam ideje. Tačno. Zamenit ću tablu na žurka. Da, za minut će se ovdje skupiti sva deca. Hej, drugari, tu je žurka. Hajde da plešemo. Savršen plan. Kakav je to zvuk? Ne, šta radite ovdje? Svi kod direktora. I sve roditelje u školu. Šta ste napravili ovdje? To je škola, a ne diskoteka. Ajoj. Marš odavde, odmah. Ostalo mi još malo do cilja. Uspeću. O da, moje slatkiši. Konačno su moji. A sada hajmo odavde dok nas nisu našli. Da, uzeo sam ih. Svaka mi čast. Sada mogu da jedem. Kakav užas. Ne čuju me. Muzika je preglasna. Gde su slatkiši? Ne, nestali su. Ups, primetile. Vreme da idem. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!